Dobar dan svima, ja sam Tatjana Vidaković i želim da vam predstavim jedan malo drugačiji format kroz koji želimo da predstavimo u stvari uslove rada u IT kompanijama koje posluju u Srbiji, na kakvim projektima oni rade, kakve ljude traže, šta od njih očekuju, a šta sa druge strane imaju da im ponude, kakvi su uslovi rada. I veliko mi je zadovoljstvo što prvi put počinjemo, da kažemo, ovaj serijal sa Jelenom Petrović iz kompanije Take Services. Ona je Country Operation Manager za Srbiju. Jesam dobro rekla, Jelena? Dobro nam došla i molim te, reci nam malo nam približi, u stvari ispričaj nam malo bolje čime se Take Services u Srbiji bavi i koja je tvoja uloga u celom timu. Pre svega hvala puno na pozivu. Mi imamo već duže vreme jako lepu saradnju, pa mi je bilo drago i da podržimo ovu inicijativu. U principu TX Services je prilično mlada kompanija na našem tržištu. Postojimo nešto malo više od 3 godine. Međutim, sama, da kažemo, pripadamo grupaciji TX grupe. TX grupa je najveća privatna medijska kompanija u Švajcarskoj, koja pored svog medijskog portfolija sadrži veliki broj različitih platformi, kojom dostiže, da kažem, reach oko 80% korisnika u Švajcarskoj. Što se tiče samog tržišta u Srbiji, mi, da kažem, ovde ne nastupamo na tržištu, mi nastupamo isključivo na tržištu rada, zato što naše platforme, možda platformi Doodle koja se koristi kao tool za zakazivanje, nije poznata široj javnosti van Švajcarske. Tako da u Srbiji nastupamo isključivo na tržištu rada i upravo ovde smo otvorili svoj nearshoring centar koji je većinski vezan za softversko programiranje. Dakle, fokusirani smo na pronalazak talenata koji nismo u mogućnosti trenutno iz raznih razloga da nađemo u Švajcarskoj, tako da ovde smo već 3 godine, ima nas trenutno 250 u Srbiji, tako da je bio prilično, da kažem, eksponencijalan rast u poslednje 3 godine. Da, meni je bilo jako zanimljivo da čitam sve što sam mogla da pronađem o vama. Znam da se nalazite na Novom Beogradu, onoj navigator zgradi, da imate super pogled, ali osim toga, kaži mi, kakav profil u stvari IT stručnjaka vi tražite? Kakve ljude tražite? Znači, zanima me u kojima tehnologijama biste želi da oni rade, koliko godina radnog iskustva obično treba da imaju, da li su to ljudi koji su na početku karijere ili već tražite, da kažem, stručnjake koji imaju preko 3-4 godine radnog iskustva i u stvari kako uspevate da ih nađete, jel uspevate? Uspevamo. Pa, za sada uspevamo sa manje ili više uspeha u određenim periodima, ali uspevamo. Pa generalno, hajde da kažem, TX Services funkcioniše kao nearshoring centar, ali prosto mi nismo tip centra u kome se proizvodi jedan delić proizvoda od početka do kraja. Naši timovi rade cross-lokacijski i to znači da jedan deo tima može da sedi u Srbiji, drugi deo u Švajcarskoj, treći u Vijetnamu, četvrti u Francuskoj i oni svi zapravo zajedno na određenoj platformi rade kao jedan tim. S tim u vezi TX grupa nije rasla organski, mi smo rasli neorganski u Švajcarskoj tako što smo kupovali zapravo različite kompanije. Tako da pitanje koju vrstu projekata ili vrste tehnologija je jako teško govoriti iz razloga što su nama potrebne upravo iz tog razloga različite tehnologije. Mi u okviru sebe imamo više od 50 brendova i vrlo često se dešava da ti brendovi sami za sebe jesu nekada i bili kompanije koje su kupljene, tako da zaista imamo apsolutno potpuno sve tehnologije koje trenutno postoje i koje se koriste na tržištu. Što se tiče samih pozicija, u Srbiji, hajde da kažem, uspeli smo tu dosta da uradimo u smislu kada smo počeli, zaista je bila velika potreba za seniorima i sada je. Kada pogledate naše oglase, uglavnom se traže seniori i svi traže seniori i seniore nije lako definitivno naći.
Međutim, uspeli smo da smanjimo procenat. U početku je to bilo do 70% seniora kompanije, sad smo na nekih 50%, tako da smo dosta uradili na tome, da kažem, na nekako da ih potpomognemo na neki način tržište u tom nekom smislu. Krenuli smo i sa mediorima, ali intenzivno od ove godine radimo i sa juniorima. Upravo smo, da kažem, zaključili jednu dosta široku saradnju sa Beogradskim univerzitetom, tako da imali smo program 12x12 mentora koji su radili za 12 studenta sa različitih tehničkih fakulteta Univerziteta u Beogradu, tako da se trudimo zaista da na neki način napravimo balans u okviru kompanije, sa jedne strane, a opet da kao kompanija i učestvujemo u izgradnji nekih budućih kadrova koji od negde moraju početi kao juniori da bi jednog dana bili seniori. U svakom slučaju i dalje, naravno, dominacija kao i u svakoj kompaniji sigurno jeste potreba za seniorima. Da, bilo mi je zanimljivo jer sam baš gledala vaš profil na Hello Worldu i videla sam da imate trenutno 10, čini mi se, otvorenih pozicija. Isto mi je bilo zanimljivo da pogledam recenzije vaše, odnosno recenzije vaših zaposlenih, bivših i sadašnjih u kompaniji, i onda pozivam sve da to urade jer su vrlo zanimljive. Ono što provejava jeste da vi zaista imate neke dobre uslove rada, ali s obzirom da i sam si rekla da dosta ste kupovali kompanije i brendova i po Švajcarskoj, koliko je to izazovno sad uklopiti u jedan sistem i šta u stvari, sa kakvim izazovima neko ko dolazi da radi kod vas, na kakve izazove praktično mora da računa, kako ćemo izgledati posao, mislim da je to zanimljivo da zna i pre nego što konkuriše kod vas. Jeste, to je prilično karakteristično za kompaniju. Mi zaista jesmo jako dinamična kompanija i kompanija koja se jako brzo menja. Tokom cijele ove godine smo imali 5 većih transformacija na nivou grupe i 3 možda neke malo manje, koje se direktno reflektuju na kolegi ovde u Beogradu. Upravo iz tog razloga zato što centar radi po principu cross-lokacijske saradnje. Tako da izazovno je zaista jer u tom nekom smislu ljudi moraju računati na određeni stepen promena kada žele da rade u TX-u. Imali smo jedan veliki joint venture sa najvećim konkurentom u Švajcarskoj, tako da je došlo do osnivanja Swiss Marketplace grupe. To je apsolutno afektovalo sve kolege ne samo u Srbiji, nego koji su radili prethodnu TX grupaciju u okviru platforme TX Market, jer je došlo do ukrupnjavanja kapitala, spajanja sa drugom, sa najvećim konkurentom, s tim u vezi potencijalna promena tehnologija koja se radi, promena pristupa, nove kolege i slično, a sa druge strane opet smo u okviru TX grupe imali jednu veliku decentralizaciju. Sa grupnog nivoa su da kažem, tehnološki timovi decentralizovani direktno u biznis. Tako da u tom nekom smislu zaista velike su promene. Sama industrija zahteva velike promene i prilagođavanje, pronalazak najboljeg načina kako možemo ostati i konkurentni, a u isto vreme i profitabilni. Sa jedne strane to jeste izazovno, ali sa druge strane stvarno i velika šansa. Sad zavisi kako naravno, kako ljudi posmatraju promene. Mi ne krijemo, mi to čak, da kažem, i javno uvek promoviše, smo jako dinamična kompanija, onda ljudi kad pročitaju u oglasu misle da, sigurno, ali to zaista jeste i na licu mesta. Tako. Sa druge strane, stvarno, evo, imali smo jako velike transformacije ove godine u okviru na nivou grupe, ali vezano za te transformacije nismo imali povećan turnover. Čak što timovi koji su se najviše transformisali su nam bili najstabilniji u tom nekom smislu tokom ove godine. Opet to govori o našoj kulturi, hajde tako da kažem, jer trudimo se što više da budemo usmereni individualno na svakog zaposlenog, tako da na taj način nekako
pokušamo da napravimo balans između dinamike i opet neke stabilnosti koje je svakom pojedincu. Pa dobro, da, mislim da je tu ta podrška ključna, u stvari, verujem da svi, čak i ljudi koji vole promene, da kad se prvi put nađu u njima, da im nije baš sve jedno. Nikome nije. Tako je. Ono što si rekla da nekako funkcionišete to cross-lokacijski, ali to praktično znači da ljudi iz Beograda mogu da odu na usavršavanje, razmenu, iskustava i neke druge države, neke druge vaše centre tamo gde imate razvijen posao. Pa ovako, TX Services konkretno je osnovan baš u vreme COVID-a, tako da mi nismo imali puno takvih mogućnosti, s obzirom da jednostavno ta vrsta putovanja, hajde da kažem, verujem da nije postojalo ni u jednoj drugoj, ta vrsta razmena nije postojala ni u jednoj drugoj kompaniji. U svakom slučaju postoji određeni manji tok razmene, hajde da kažem, između lokacija. Nama je cilj konkretno TX Servicesu da sledeće godine ponudimo ljudima veću mogućnost, tim pre što smo osnovali još jedan nearshoring centar u Portugalu, koji će zapravo takođe da bude vođen sa beogradske lokacije. I jedna od mogućnosti koje ćemo nuditi kolegama iz Srbije i iz Portugala, mislim naravno i sa drugih lokacija, ali ja prevashodno govorim sad iz ove uloge, jeste ta vrsta razmena international assignmenta koje definitivno trenutno nedostaju u tom nekom smislu, pre svega zbog toga što je same okolnosti, hajde da kažem, u poslednje 3 godine nisu to ni dozvoljavale. Ali sporadično postoje određene mogućnosti, s tim što mi sada kompanijski kao TX Servisi želimo to da podignemo, da prosto mi budemo zaduženi za to, jer postojeće takva mogućnost, a verujem da će i ljudima kada čuju Portugal. A kaži mi samo lokacije, znači za kojih funkcioniše, jesu dobro Beograd, za sedište u Cirihu, znači to je sad i Portugal će biti, to su znači, mislim da sam čula i u Francuskoj da imate. Da, zapravo, hajde da kažem, SMG, Swiss Marketplace Group, ima svoje predstavništvo i u Vijetnamu i u Francuskoj i u Nemačkoj, ali TX grupa nije većinski vlasnik, ona je samo delimični shareholder, manjinski shareholder te kompanije. Što se tiče samog vlasništva TX grupe kao 100% vlasnika, u pitanju su Švajcarska, Nemačka, Srbija definitivno i budućnosti. Sad, pretpostavljam da tebi je vrlo zanimljivo zato što poznaješ kako stvari funkcionišu u svim tim državama i možeš da napraviš poređenje sa Srbijom u stvari. Sad, bilo mi baš zanimljivo da mi kažeš u stvari kako ti vidiš razvoj IT tržišta uopšte u Srbiji, koliko smo mi konkurentni, gde se nalazimo u odnosu na ta druga tržišta, šta su nam glavne, da kažem, konkurentske prednosti, šta su nam mane možda? Pa IT tržište u Srbiji je doživjelo, da kažem, velike promene takođe poslednje 3 godine i ono sad konstantno je u procesu menjanja pod uticajem različitih spoljnih faktora. To samo pokazuje koliko je zapravo to tržište više nije lokalno. Zapravo mi pripadamo trenutno kompletno globalnom IT tržištu. Prve promene su nastale, da kažem, nakon COVID-a. Dobro, u toku COVID-a to nije ni potrebno razmatrati, zaista veliki broj kompanija nije bio u procesu selekcije novih kandidata i otvaranja novih radnih mesta. Međutim, nakon COVID-a je došlo do jednog buma, hajde tako da kažem, jer sve ono što je bilo na pauzi tokom COVID-a krenulo je masovno otvaranje pozicija i to je zaista uticalo, stvorilo je veliki pritisak na tržištu, nije bilo dovoljno kandidata. Srpsko tržište je jako atraktivno što se tiče kandidata iz više razloga. Sjajni tehnički fakulteti,
odlično znanje engleskog jezika i definitivno jeste i sama vremenska zona koji pripadamo ukoliko govorimo o evropskim kompanijama. Nakon toga smo, hajde da kažemo, ušli pak u jednu novu dimenziju, a to je cijela situacija koja se desila u Evropi, a tiče se Ukrajine i Rusije. Imali smo, da kažem, jedan novi uticaj. Mislim da se sada dosta i demografska slika same Srbije promenila. Prema sad nekim nezvaničnim podacima imamo više od 200.000 Rusa i Ukrajinaca i ja sam pre par meseci čitala neku statistiku koliko IT kompanija je zapravo otvoreno u Srbiji, koji broj, da kažemo, stručnjaka je prebačen sa drugih lokacija u Srbiji. I to će na duge staze, naravno, kada se utvrdi da li su oni tu da ostanu ili su samo privremeno dok određeni sukobi ne prestanu, uticati svakako i na tržište u smislu da će oni postati da kažem, predmeti same razmene na tržištu, iako su trenutno u tim ruskim kompanijama. I sada imamo opet, da kažem, s obzirom na sve to što se dešava globalno, imamo jedan novi talas koji je krenuo iz Sjedinjenih Američkih Država i to je sad talas otpuštanja zbog krize koja je definitivno nastala. Tako da nije tajna da postoji sada i čitav web sajt koji pokazuje iz kojih firmi koliko ljudi je otpušteno i tako dalje. I taj uticaj se zaista osjeća i kod nas na tržištu, nestanak odlazak određenih kompanija, povećan broj kandidata, lakše zatvaranje pozicija, to je ta neka tendencija. Sad, kako će to tržište izgledati opet za godinu dana, jako je teško, stvarno je teško prognozirati, ali mogu da kažem, evo, poređenje sa Portugalom, vezano za barem iskustvo koje do sada imam, jako smo, mislim, konkurentni u tom smislu. Tržište je postalo vrlo globalno i to je uticalo i na porast troška u ovoj industriji, u smislu troška same, troška talenta za kojima se traga. Ali u smislu stručnosti i znanja definitivno pariramo svim ostalim evropskim lokacijama u potpunosti. A kaži mi, što se tiče, recimo, koliko smo konkurentni u pogledu plata, da li tražimo plate koje su negde na tom evropskom nivou ili smo ipak još uvek jeftini? Pa tu isto došlo je do različitih pomeranja u tom smislu na tržištu. Pomeranja se pre svega vezuju za, da kažem, zakon koji je uveden 2019. godine kada su, hajde da kažem, ljudi koji su radili putem agencija, a koji nisu bili u tom, da kažem, pravom izgledu freelanceri, ugovore o radu i taj nivo grace period koji je država dala u vidu subvencija koje ističu ove godine. Tu se naravno uvek postavlja pitanje na koji način će koja kompanija pristupiti samom planu za 2023. godinu, da li će zadržati isti nivo zarada i da li će im troškovi porasti za nekih 30% na ovu godinu. Ali sad smo definitivno sa tim istekom subvencija, tu smo na evropskom nivou što se tiče samog troška i upravo je to ono što kažem globalno tržište. Mi apsolutno i nemamo, da kažem, tu mogućnost da ne budemo više na tom, manje više na tom nivou iz razloga što kolege podjednako dobijaju ponude da rade bilo gde u svetu. Ova vrsta profila je ranije bila potrebna samo digitalnim kompanijama, ali kako se raste, kako se razvija generalno sve ostale industrije, potreba za tom vrstom profilu postoji u svakoj industriji. Znači, potpuno je nebitno u kojoj industriji kompanija radi. Tako da i nema puno mogućnosti za nekim uštedama u tom smislu. Je ranije bila vrlo atraktivna kao jedna od lokacija
gde su uštede bile 50 do 70% u odnosu na ove slične profile koji su postojali u Evropi, ali sada je to... Više to nije slučaj. Ne, nije, i to je ono što je isto zanimljivo, jedna od tekovina sad koja se dešava i zaista veliki broj kompanija koje trenutno čujem, koje prosto rade kao, da kažem, baš nearshoring centri, ali nearshoring centri koji prodaju svoje usluge drugim kompanijama, gde mi nismo opet u toj grupi, jer mi postojimo isključivo da obezbedimo talente našoj grupaciji, nismo znači na tržištu u tom smislu, nismo tu da profitiramo, već da olakšamo neke stvari. Veliki broj takvih kompanija kreće sa otvaranjem svojih sedišta u Africi. Jer ta vrsta troškovne prednosti, mislim, ne samo u Srbiji, više prosto ne postoji u celoj Evropi. To je praktično jedno. Znači, Afrika je, da kažem, novo neistraženo područje. Jeste, Afrika je novo neistraženo područje. Afrika je dosta uradila u tom smislu. Pre svega, tu su postojale, hajde da kažem, u odnosu na Aziju, gde imamo i veliku vremensku distancu koja je nekada tip kompanija koje smo barem mi, gde zaista insistiramo na toj saradnji u okviru tima, to nije uvek ne odgovara. Afrika opet ima manju tu vremensku razliku, ali tu je u ranije godina bila veliki problem infrastruktura i veliki problem jezik, ali su oni dosta uradili u poslednje vreme. Dosta su uradili vezano za to, tako da polako, ali sigurno očekujem da za 5 godina to bude vrlo primamljivo tržište u smislu... Pa da, kao što si rekla, sve ovo IT se brzo menja, pa i ovde. Ovo je bilo za očekivati. Da, apsolutno. Pa, hvala ti, Jelena, puno sad na ovom kratkom, da kažem, na ovom kratkom osvrtu. Hvala ti što si nam predstavila Tech Services. Ja mislim da imate i vrlo zanimljiv kompenzacijski, da kažem, paket, ali o tome ne bih detaljno se na to vraća, jer to sve postoji na vašem sajtu i na vašem profilu na Hello Worldu, tako koga god zanima. Imate trenutno, ja mislim, kao što sam rekla, 10 otvorenih pozicija, su vrlo zanimljive, tako da pozivamo sve da pogledaju o čemu se radi. I tebi se, znači, još jednom zahvaljujem što si našla vremena i što si nam predstavila u kratkim crtama šta vi radite u Srbiji i kakve ljude tražite. Hvala ti, Tatjana, puno na pozivu i bilo mi je zadovoljstvo. Drago mi je.